Kreni se preplat na kanal. Nemojte više vikat. Zašto vičete? Drago mi je da dođe policija. Ja. Nemojte vikat, ne smijete vikat. Kad ne smijem onda... Jel se tako u Imotskom viče? Jeli? Ajde u pičku mater. Hvala. Tako, je li se ovo, je li se ono? Je li se ovako, je li se onako? Jel? Je li se jebe ovako ili onako? Bože, sačuvaj, šta vi to pričate? A Boga te, eto to pričam. I to što i ti pričam. A ja vam kažem da ne vičete. A ti kažeš da ne viča, ja kažem da hoću vikat. A doće policija? Pa neka dođe policija i 100 policija. Jel? Pa ko jebe policiju? Jel?